Kelly Kitchen. Evo, pržim krompir, mlad krompir u maju 2016. Baš je lep mladi krompir i brzo se isprži i svaka čast. Baš volim mlad krompir. Ne smete mnogo dugo da ga pržite, da ne zagori, morate malo da okrećete ovako. Ne sme na tihoj vatri da bude, nego na četvorku, ako imate šporet na šest. Proverite ovako da li je mekano. Ukusan, kao sam.